Ok, kapiram, ba je ovi pevači, to što se ono kao tu, razumeš, naš, ali političari liče da se kače Bajo na naša leđa, ono preko nas da skupljaju te političke poene i to. Šta je Breskvica uradila, Bajo? Šta ti je Breskvica uradila? Riba mleko, Bajo, mleko. Znači, patriohalna devojka, lepe pesme liče. Šta ti je skrivila, ne tira i Breskvicu, Bajo? Ja kapiram, Bajo, ono mene, kada ciljaš, onaš, ono, ja sam kritičan, kao, može neko da izgine od čarape, Bajo. Pa da je Singer nije cava, liče. Nikad neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Nećete mi oduzeti to. Nećete, sabotaža. Sabotaža. Neću prestati, Bajo, da šijem ljude patikom u glavu. Neću prestati mokrim čarapama da gađam ljude. Neću, sabotaža, sabotaža, De Singer je tata, broj jedan, Bajo. Nikad neće ljudi prestati da vole moje čarape i da ih jedu, Bajo. To se nikad neće desiti.